Sve vas toplo pozdravim i prvo da vam kažem, ja kao neuropsihijatar, nemojte misliti da ću pričati kao psihijatar. Ovde nema depresivni, to sam odavno zaključila, u Kaliviti ne postoje depresivni ljudi, to je nemoguće, inkompatibilno sa ovim sistemom. Profesiju lekara sam izabrala iz neke duboke iskonske potrebe da pomažem ljudima. A ta neka empatija, potreba za i usmerenost ka tome da razumem ljudsku muku i patnju je bila moja dalja vodilja kroz profesionalni život. Šta je bitno? Ono što, sa čime sam se ja susrela kao lekar, to je bilo da sam bila u prilici, kao i mnogi, da spozna ograničavajuće, limitirane mogućnosti izbora u profesiji lekara, ne samo izbora načina, tretmana, nego i samog delanja, što mi se svakako nije sviđalo. A to je u suštini bila i potreba mnogih koji nisu imali dovoljno slobode, nisu bili dovoljno spremni da sagledaju život, ljude i svet oko sebe. Ja sam imala uvek drugačiju spoznaju, imala sam uvek slobodu mišljenja i spremnost da uočim neke stvari koje su tu pored nas. Samo treba pogledati, ta moja intuicija mislim da me vodila u pravom smeru. Tako sam još pre 30 godina i više, kada sam učila za specijalistički ispit, sam spoznala da se u nekim namirnicama nalaze sadržaj poput aminokiselina koji su prekursori, koji prethodne supstancama koje su odgovorne za naše raspoloženje. Znači, nalaze u prirodnim sadržajima u hrani koju mi konzumiramo. I šta se desilo? Ta moja ideja se objektivizirala kada sam se upoznala sa mogućnošću objedinjavanja znanja integrativne medicine i najsavremenije tehnologije u suplementima kakve nama Kalivita pruža. Sljedeća stvar, nikada nisam želela da pripadam nekom sistemu stroge neke klasifikacije ljudi, gde su ljudi bili cenjeni prema tome kakvog su porekla, šta su postigli, koji su godina. Uvijek sam težila da imam neki drugačiji pristup. A upravo upoznavši ovu divnu firmu, njenu zanrednu organizaciju, sistem rada, upoznavši se sa zanrednim sadržajima koji omogućuju ne samo od dobro zdravlje, već i mogućnost bezgraničnog napredovanja, bila sam prezadovoljna. Neko ko se udružio sa ovakvom firmom i sa, mogu da kažem, prirodno odabranima. Mislim da ste svi prirodno odabrani. Shvatila sam da mnogima nije i ne dolazi na pamet ideja da mogu da ostvare mnoge ciljeve, velike ciljeve, svoje želje i snove koji tada postaju realnost. A upravo ovde je to moguće. Ono što je meni bilo uvek fantastično, a to je činjenica da se mi nalazimo sa neke druge strane, za razliku od velikog procenta populacije koji uopšte nema predstavu da postoji mogućnost da ti kreiraš svoj život, da ti odlučuješ šta ćeš u životu raditi, većina se ponaša stihijski, odnosno da ti možeš kreirati svoj život time što ćeš da promovišeš dobre međuljudske odnose, da promovišeš prosperitet, zdrave stilove života, da promovišeš ljubav i zdravlje. Ja, iako imam ovde
puno ljudi koji su moje paralelne linije i ja ih izuzetno volim. I šta sam shvatila kada sam upoznala ovu firmu i ovaj sistem? Da nema nigde, jedne sredine, bar ja nisam upoznala, da se čovjek može osjećati tako dobro i radovati se kako svom, tako i tuđem uspehu. Ono što je činjenica da danas ja vidim pred sobom put koji mi pruža mogućnost da dalje nastavim da širim tu misiju zdravih stilova života, misiju kvalitetnog života i da i sama mogu da postanem, da budem ličnost kakva želim postati. Svakako svojim radom, svojim angažovanjem, pružanjem podrške svojim članovima, koja je i njima omogućila uspeh, meni je davala veliku snagu, veliko zadovoljstvo i pre svega ogromnu ljudsku satisfakciju. To je moj osnovni motiv. To što Kalivita vrednuje naš rad, pružajući nam i materijalnu podršku, vodeći nas na ovako divna putovanja i druženja, to je nešto što trebamo da zaslužimo. Ja sam u Kalviti mnogo godina član, jako dugo sam bila potpuno odsutna zbog nekih neizabranih životnih okolnosti, ali verujte, na jednom od skupova, kada sam se pojavila, ja sam sebe zapitala, pa šta je ovo, otkud sam ja toliki deo života propustila i konačno sam se vratila. Mislim da sam postigla, u onom profesionalnom smislu, u dve vrste poslova koje sam radila, one profesionalne nivoje. E sad mi je ostao ovaj profesionalni nivo, to stvarno još želim da ostvarim. Hvala. Srdačan pozdrav svima. Ja neću pričati danas o mojim profesionalnim uspesima, zato što sam ja nivo 12 i imam mnogo više uspešnih ljudi ovde od mene, ali ću vam pričati o jednom uspehu koji je za mene podjednako važan. Naime, ja kad sam se uključila, ja sam već prvi mesec bila 4%, znači već sledeći, zbog tog oduševljenja s kojim sam ja pričala, bila sam 10%, zato što sam imala odlične rezultate, znači imam puno klijenata, znači to je jednostavno išlo kao vatra. I onda me Irena pozvala kod nje prvi put, tu sam upoznala i gospodina Matisa i tad sam prvi put saznala malo više o kako Kalivita funkcioniše, šta mi nudi, znači kakve su tu mogućnosti poslovne. Međutim, onda je doktorka Rakić, ne znam gde, rekla kako je ona u Hajatu izašla pred puno ljudi, ona je tu pričala. I ja sam se samo tu sam rekao, a ne, jer svi koji mene znaju, znaju da ja ne podnosim javni nastup, znači to je nešto što mene prati ceo život, a ja to izbegavam maksimalno, znači kad god mogu, ako moram, znači ja budem bolesna pre toga, budem bolesna posle. Međutim, onda su me pozvali, i onda sam ja tu donela odluku, ne, ja više to neću da radim. Onda, posle jednog mesec dana, Ivana Stanković me pozvala, jer možete doktorka jedan minut? I onda je kažem, pa valjda mogu jedan minut da kažem, pogotovo što su u pitanju iskustva. I nije bilo loše. A zašto nije bilo loše? Zbog te podrške koju sam ja osetila prvi put, znači od mojih sponzora, od mojih članova, čak od paralelnih linija, znači to su ljudi koji nemaju nikakvu korist od mog uspeha. I onda sam ja jednostavno shvatila da je tu, znači osim fantastičnih suplemenata, znači te profesionalne mogućnosti koja je mene prvobitno privukla, znači ta podrška koja je stalna i firma naravno kad god nešto treba, znači je tu. Tako da eto, rastimo i sijajmo zajedno i ja sam večeras